sve super. Mislim, očekivano, ovo su po ko zna koje pripreme i uglavnom mi znamo šta nas očekuje. Najbitnije je da se dobro spremimo, da dobro radimo. Nema sumnje da će treninzi biti odlični, tako da nadam se da ćemo ući spremni u kvalifikacije. To je normalno, jednostavno, ovo su pripreme i mora biti i sa loptom rada i što se tiče snage, tako da to je sve sasvim normalno i to moramo da prođemo. Super, on je zaista odličan trener, što je to i pokazao u prethodnih 2-3 godine, tako da očekujemo da ćemo se zaista dobro spremiti i da ćemo biti jedna dobra crvena zvezda, bolje nego prethodne sezone. Pa dobro, pitanje je da li ćemo ući 100% spremni u tu utakmicu. Mi ćemo se i kroz te utakmice spremati, tako da to je vrlo kratak period da se ekipa potpuno spremi. Tako da postepeno, ja mislim da ćemo za prvenstvo biti spremni i nadam se da ćemo te utakmice u kvalifikacijama dobro odraditi, ne potpuno spremni.